Ove godine na upisu ćemo imati odeljenje forenzičara, odnosno tehničar za operativnu forenziku, po prvi put u sistemu, po prvi put u našem gradu. Mi smo škola koja je na kraju iznedrila taj profil, bilo je jako teško, bilo je mnogo spoticanja usput, ali smo uspeli da se izborimo i da osvojimo to zanimanje kao i neka druga pre mnogo godina. Interesovanje za to zanimanje je jako, jako veliko. Zašto smo uopšte i došli na ideju da razmišljamo o tom forenzičaru? Prosto iz razloga što mi kao srednje škole imamo obavezu da pratimo zahtjeve i potrebe i tržišta i interesovanja svršenih osnovaca. Jako veliko interesovanje je bilo kod osnovaca za upravo bavljanje tim poslovima forenzičkim. Prosto, deca vole da se bave time, vole da saznaju nešto više o tom poslu i krenuli smo u tu priču, ne baš tako skoro, ali je trebalo vreme, proces je tu bio neophodan da se zaokruži celina, da to zanimanje dobijemo. Ja sam jako srećna zbog toga, veoma ponosna na svoju školu, na ovaj grad, što smo uspeli da to iznedrimo. A interesovanje ne da je veliko, nego preveliko. Ja ne znam koliko ljudi se meni obratilo, mojim kolegama, kako da dođu do mesta u tom odeljenju. Međutim, ono što je sigurno presudno jeste bodovna lista. Koja će granica da bude od do? Odeljenje, to ne mogu da vam kažem, jer to je po prvi put, nemamo iskustva od ranije. Dobro. Ali odeljenje, ono što mogu da kažem, da odgovorim na prethodno pitanje, će biti 30 učenika i sigurna sam da neće biti proširenja, osim ako ministar ne dozvoli da bude neko proširenje. Koliko, ne znate koliko treba bodova da... Nemamo iskustva, ne znamo, može da se desi da budu sve đaci sa 5.0, može da se desi da neki smatraju pa to će biti jaka konkurencija, ići ću negde drugde pa ću nešto drugo upisati, pa da se povuku, ali prosto to je nešto po prvi put, ja zaista nemam iskustva da bih mogla da vam kažem bit će dovoljno 98 poena ili bit će dovoljno 78, kao što recimo imamo iskustvo za tehničare zaštite životne sredine i farmaceutsku i hemijsku tehnologiju, gde smo na prvoj godini, kada smo upisivali to zanimanje, prvi na bodovnoj listi imao 99 poena, poslednji imao 78. Znači, to su bile jako visoke... Jaka konkurencija. Da. To i danas važi za ta odeljenja. Tu su kriterijumi od... Koliko treba za konobara i za kuvara? Nećete verovati. Prošle godine na upisu u odeljenje kuvar, dete prvo na listi imalo 78 poena. A donja granica je bila negde 55-6.